Kude se vidjeli ste, Pantiću? A tu sam u WC-u. Je li ovo vaš izveštaj? Da vidim. Jeste moj. Sljedeći put izveštaj da pišete s pisaću, a ne s šivaću mašinu. To majku ti košta, Persko. To je hitno, Pantiću. Mi kasnimo, Pantiću. Kude ćete? Da prepišem. Ali s pisaću. A ne s šivaću mašinu, Pantiću. Kako je? Objasnite direktoru. Mileta. Melita Sandić. Nešto vas do sad nisam vidio u preduzeću. Ja sam nova. Nova. Da, 3. mesec. 3. mesec. Drugarica izgleda nije zaljubljena u svoj posao. Jeste mi neki posao? Imate možda bolje? Tražim, druže, tražim. Tražite. Tek ste počeli da radite, a već tražite drugi posao. Bolji, druže, bolji. Nešto ekstra? Druže direktore, ja učim španski, esperanto i stenografiju, a italijanski već znam. A ne znate da kucate? Čekajte, Pantiću. Ma druže direktore, sve one fakture što ste iscepali, to je ona nabadala. Stanite, Pantiću. A druže direktore, kako mogu da ispunim normu i zaradim svoj pišivi lični dohodak? Moj još pišljiviji. I najpišljiviji lični dohodak mora da se zaradi krvavim radom. On možda mora, ja ne moram. Kako da radim posao za koji nisam dovoljno iskorišćena? Ako imate prigovor, samo napišite, a razmotrit ćemo. Razmotrit ćemo. Šta ja da radim? Da se javiš je Pantić, ale. Valjda se prvo kaže dobar dan, a drugo kom je pancu? Mom razrednom. Zašto ja da se javim? Kaže da se mene nagledao. Hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete vi ovo? Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje sam. Šta si opet uradio? Nisam prijavio jednu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto da je prijavioš ako je bila prisutna? A zato što ona rekla da je odsutna. Ona rekla. Da, ta Dačićeva. I sad Japanac hoće da vidi mene, jel? Jest, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si 3 idiota. Svi 3 su idioti. Pantić, Pantić. A šta je sad ovo? Gdje mi je plata? Na kraju. Ovo? A gdje je ostalo? Pa kud mi se, ženo, dede moj lični dohodak? Imate, druže, sve zapisano. Svi odbici su na traci. Kredit dobro, još jedan kredit dobro. Ovaj sindikat dobro. Poplave, zemljotres dobro. Samo doprinos A šta je sad dobro? Kako je ovo da izvinete za jebanci od 70.000? To vi vidite sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem? Da, sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem. Pitaj druga Pajkovića. Sad ćemo da pitamo druga Pajkovića. Druže Pajkoviću, šta je ovo? 7 zakašnjenja od 12 minuta i jedno od sati. I to košta 70.000, ne? Polako. Jao, 70.000. Bre, Pajkoviću, pa znaš da si ti gori od klizišta, poplave i zemljotresa zajedno? Samo ti vređaj, Pantiću, ja sam već oguglan. Pa vidim ja da si ti oguglav. Morat ću ja da okrenem list, Pajkoviću. Da počnem da bijem. Da ćutim i da bijem, bre. Pa jel ti vidiš da je traka sve... Razgovarat ćemo kao poslovni ljudi. Ne ovako, ne ovako. Ne ovako preko žice. Da se nađemo u neko separence uz neko mezence, pitjence. Dogovoreno. Dogovoreno. Sve čekajte, panike. Alo? Šajte na telefonu. Slušajte, već sam rekao u vezi toga, ukoliko ne uzmete ove naše ventilatore, nema kafe. Nema, samo vezano. Ne morate više da sarađujete. Ne mora.
Ima ko hoće. Ima ko hoće. Kaži, Pantiću. Nedeljković Oliver, zapamtite to ime. A šta je s njim? Taj ne sme da prođe. Što ne smije da prođe? Pa, konkurisao je za ono jedno mesto. Zapamtite dobro, Šojiću, taj ne sme da prođe. A zbog porođenja? Kako prođe? Hoće da dobije bebu. Oliver, Šojiću, pa to je muškarac, kakva beba, kakva prođe. Pa zašto onda da ne prođe? Zato što mi je ponudio mito. Šta kažete? Došao pravo u moju kancelariju. Puši i nudi. Koliko nudi? 3 cigle. 3 miliona, Šojiću, zamislite. Zamislite. Kaže da ima para koliko hoćete. Kud imaš vas da nađe? I još kaže da sam ja najviše zacepio. Od koga najviše? Pa od ostalih članova komisije. Kako se zove ovaj? Nedeljković Oliver. Oliver. Pa dobro, je li ostavio on neki telefon, neko sedojuče, neku malu akontaciju? Ništa. Izgubio se dok sam se ja osvestio. Izvukao se da izvinete kao puvanjak iz gaće. Dobro je, Pantiću, što ste me obavestili. Ja sam smatrao da mi je to dužnost. Pravilno. Važno je, Pantiću, da ste vi čisti. Jeste vi zaključili bolovanje, Pantiću? A ti tako diktiraš, a? Od kada sam mi na ti? No danas smo, Šojiću, na maršu pizdu materinu. Oho. Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima, Šojiću, i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju god ti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre. Piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći, le. Lopovi troce napreduju, a ja sedim u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam, Pantiću, hteo da budem kapetan lađe. Ne. Jeste, lađe, pa sa belom kapom da plovim lađom po moru. Ali moja lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ovaj jebar mi previše košta nego sve ono izdrndane mašine u daktilobirovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek guraš prst u uvo kad razgovaraš, bolje ga guznim u kurnim dupe. A, tapacirao si i vrate, jer da se ne čuje šta mučkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu, Šojić. Tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije. Jeste. Pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš duplo. Ti sve duplo imaš. 2 stana, 2 žene, 2 švalerke, 2 automobila, 2 plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Piši, dvoglavi Arapin. Pišem. Pišite zbog takvi kao što je on. Moja ćerka ide na konkurs kao u kupleraj, a za mene nema mesta u bolnici. Ja ću da te smestim tamo, Pantiću. To da znaš da ću ja da te smestim tamo. Ma neće moći, neće. Ljubavnicu ne primaju samo sa 13 pogodaka. U kafes, Pantiću, jer za tebe nije krevet, nego kafes, A Pantiću. za tebe je ćorka pa da vidimo ko će koga. Ćorka!